Kipijeve avanture. Skippy je divan drug, Kenji je najslađi. Skippy je prava zvezda, Bolog je najmlađi. Skippy se uvek brine da niko nije sam. Noću nam čuva miran san, svaki ulaz za dan. Skippy je što? Skippy je ko? Skippy je kenguri, to je to. Skippy je divan drug, Skippy je najbolji drug. Skippy je uvek tu, kada ti treba pravi car, da sve i svaki stvar. Skippy šta? Skippy je ko? Skippy je kenguri, to je to. Skippy se uvek ludo, ludo provodi. Skippy loše momke uvek pobedi. Skippy se uvek brine da bude dobro sve. Problem on reši za tili čas i bude sve ko pre. Skippy je šta? Skippy je ko? Skippy je kenguri, to je to. Skippy je divan drug. Skippy je najbolji drug. Skippy je uvek tu. Kada ti treba pravi car, da sledi svaku stvar. Kada ti treba dobar drug, ili ti nešto škripi, samo potraži osobu pravo, to je kengur Skippy. Bavajmo, smijmo se i poznajmo i baš. To su Bos, Kroko, Matilda i Skippy, kengur naš. Skippy je divan drug, kengur najslađi. Skippy je prava zvezda, vole ga najmlađi. Skippy se uvek brine da niko nije sam. Noć nam čuva miran san, svaki ulaz za dan. Skippy je što? Skippy je ko? Skippy je kenguri, to je to. Borba bundevama. Dobar dan. Dobrodošli na ovogodišnju Grbičku nedelju prirode. A nedelju prirode će svečano otvoriti naš gradonačelnik Kroko. Poljoprivredno društvo Grmića ljubazno poklanja nagradu od 1000 dolara onome ko odgoji najveću i najbolju bundevu Grmića. 1000 dolara, o! Pa iz mog džepa te pare sigurno ne izlaze. Stavite rukavice na ruke i počnite da se bavite svojim baštama. Proglašavam nedelju prirode otvoreno! Gledaj, Kroko, mislim da će moja bundeva pobediti. A, ti definitivno imaš zlatne ruke. Ovaj gospod Kroko, ovo ne radi. Možda zato što ga nisi uključio. Uključio? A, dobro. Jesi li uvek bio toliko glup, Šnicla? Ne, gospođo Kroko, vežbao sam. Profesore! Skippy! Šta misliš? Wow! Sasvim je moguće da ćete pobediti. Moja bundeva! Šta je to? To je profesorov doprinos nedelji prirode. Profesore, jeste dobro? O, nikad bolje, sinko. Ovo je za tebe, za nedelju prirode. Ama nemoj da ti padne, jako je opasno. Primetio sam. E, sad zamisli, posle požara sve crno izgorelo, a onda samo nekoliko semenki. Mogu li dobiti? Izvolite. Samo mrvica ove tečnosti i boja. Pogodak. Sad mogu da kažem da sam sve video. Šuma bi ponovo izrasla strašnom brzinom. Znate šta? Matilda bi ovo trebalo da snimi za svoju emisiju, ali ja bih volao da to izprobam u šumi. Samo izvoli, ali nemoj da zaboraviš, eksperiment još nije završen. Profesore, vi ste genije. Da, znam. Moja mala pobednica!
Gospođa Kroh, ovo kao još uvek ne radi. Možda bi proradilo ako bi sa creva skinuo svoju ogromnu nogu. Aha! Ja! Ba! Draga, dođi da vidiš ovo! Dolazim! Zar te ne brine to što si toliko glupav? Ne, zašto? Dobro izgledam, niko i ne primeti. Dobro izgleda. Pogledaj šta je taj ludi profesor uradio. Kao što možete da vidite iz ove demonstracije Rendžera Skipija, pametan rast profesora Angus McKessica, kakav način da ozelenimo našu zemlju. A sada, hajde da vidimo kako stoje stvari u nadmetanju bundeve ove nedelje prirode. Evo gospođe Kuke sa njenom bundevom. Uz malo nežnosti, ljubavi i pažnje našli prava čuda. Njeni je veća od moje! Mora da je varala! Mogla bi ti da probaš sa nežnošću, ljubavi i pažnjom. Ali ja nisam dobra u tome! Zašto ne upotrebiš malo profesorove tečnosti? Od nje trava raste. Zašto ti ne gledaš tvoja... Tako si pametan. Idi, donesi mi malo. Ali... Odmah! Možete li da zamislite, ova mala bočica će spasti čitavu šumu. Jedan mililitar. Spreman. Imam te. 5 centimetara. Probat ću još sa jednom kapljicom. Šta je ovo? To je novac, profesore. Novac za pametan rast. Nije za prodaju. Još uvek je eksperimentalno. Vidi vamo, profesore, da imam vremena, sam bi je napravio. Kakva glupost. Niti imaš himikalije, niti znaš formule. Ali imam mišiće. Ali to je opasno. Momci! Masnica je opasni. Rece ptičica. Ptičica. Odličan snimak. Mislim da će ovo potpuno zapaliti Grmić kad se emituje u večernjem programu. Daj mi to. Gradonačelnik Grmića u skandalu sa krađom. Kakva priča? Oduzmite mu. Nema bočice, nema slike. Sa druge strane. Uhvati me ako možeš. Da. Ha. Ali za malo da sam je uzeo. Za malo nije dovoljno. Šta sad nije u redu sa ovom spravom? Naravno da si sve upropastio, upadaš samo kao neki krokodil. Da bi uspeo u ovom svetu, moraš da budiš pokvaran, vešto, lukava, podmuka. Zao. Razumeš? Pretpostavljam da sam previše pošten. Previše. Videla sam i običan zid pametniji od njega. A ja sam mislio da je masnica tupa. Vaša mi rada, gospođo. No, da vidimo. Treba će mi ovo i masnica, imam poslić za tebe. Idi u moju garderobu i donesi mi moju plavu periku i šminku. Važi, gospođo Kroko. Sada gledaj majstora na delu. La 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 la, napred! O, da, draga moja. Da li je ovo čuvena laboratorija profesora Agnusa McKessica? O, ja se nadam da ti nisi neki eksperiment koji je krenuo naopako, jel da? O, ne, kako vam je palo na pamet da kažete tako nešto? Ništa, ja baš mislim da su žene sa plavom kosom i velikim zubima odlične. Ja sam Amanda Petri iz tehničke škole Grmića.
idem na praksu. O, pa to je baš lepo, draga. Ti možeš ovdje nešto da prčkaš, pospremi malo dok ja zalim biljke. Važi. Tu je... Bile kao kad dete to otimaš mampone. Zašto ne pričamo ovako kad nema nikog? Nemoj da zaboraviš da je pametan rast još uvek u eksperimentalnoj fazi. Mislim da je to najveći prolazak i što taj kog djubrima. Nisam siguran, ne trebaš dugo. I ne znam kako tačno utiče na biljke, pokušajmo ponovo. Hej, ništa se ne dešava. Nepredvidivo je, i to je to. Ništa. Hajde da istražujemo. Pa nema veze, nekad dobiješ, nekad izgubiš. Ipak, dobar pokušaj, profesore. Na čemu sada radite? Radim na nečemu što će koristiti cijelom čovečanstvu. Wow, a šta je to? Prekidač kojim se automatski gasi radio kad počnu da puštaju rap muziku. Super, ja hoću dva. Ništa me neće zaustaviti da pobedim u tom takmičenju sada kada imam pametan rast. Dobra devojčica, vraćala se prirodi. Prosto obožavam da gajim baštu, ali tako iscrpljuje. A sad je vreme za jutarnji čaj. Limunada, gospođe Kroko. Ajde, ajde, smiri se. To je strašno. Kako sada da pobedim? Kukaj, ima mek kesicu koji će smučkati pametni rast koliko ga hoće, a meni nema ko da pomogne. Možda ja mogu da napravim pametan rast. Ne budi glup. Jedino što ti možeš je da mi napraviš nesrećno. I gotovo. Pobedio sam. Ali ne može to tako. Igramo poker. Ti si definitivno i savršeno najgori igrač na celoj zemlji. A? Nisam više. Šnitla, za 13 godina nisi nijedno pobedio, još uvek nisi ni naučio pravila. Možda jednostavno skoro učim. A, jesi tu dobro? Čini mi se, u stvari nikad se nisam osjećao bolje. Trebalo bi da odiš kod doktora. Ah, bez sumnje, posjetit ću doktora ujutru. Dijagnoza i prognoza kvalifikovanog medicinskog radnika su kamen temeljac stalnog fizičkog i psihičkog zdravlja. Šta reče? Ko bi ga znao? E, sad veše igramo oda poker. Učipite se, momci, čini mi se da ja delim. Maslica, dobri momče, prestani da buljiš. Izgledaš kao najobični idiot. Demone, vrati svoj jezik u usta i prestani da balaviš. Dobar dečko, tako je nedolično. Oh, izgleda da sam pobedio. Ali kako?
Dok sam delio karte, pamtio sam ih. Ti imaš dva žandara, a ti imaš triste. Ja imam Royal Flash. Šta? A sad nešto na malo višem intelektualnom nivou. Hoćete da igramo šah? Zove se doktor Petrović. Doktor Petrović, molim vas, javite se upravi bolnice. Greva anatomija. Divno, lako štivo, zar ne? Da, pobogu čoveče, vaš mozak je ogroman. Benigno uvećanje četvrte komore, medijalni talamus, frontalni girus i orinktorus paradoksus. Pa preživeću. Hvala vam. Da li vi osjećate nelagodu pri rukovanju? Pa, povremeno, ali ja... Imate blagu upalu u pisome kartakalnog ligamenta. Ja bih išao kod doktora da sam na vašem mestu. Gospođa Kroko, jedan prilog za takmičenje za najveću i najbolju bundevu. O, toliko je velika da će vjerojatno pobediti. Da, dovoljno velika da pobedi. Ok, ne zaboravite da je procena sutra u podne u zgradi za izložbu. Srećno! Sreće mi ne treba. Ne sa ovim... O! Skuplja se! Smanjuje se! Ti si krivi jer nisi dovoljno zalivao. Ja nemam više pametnog rasta! Ja ću vam napraviti tečnost. Ti o hemiji ne znaš ni toliko da napraviš sprej za muve. Da, to je piretrin i pirepin boksid u vodenoj bazi sa aromatičnim ugljen vodonikom. Da, ali ti ne znaš matematiku. Pitajte me nešto. Da. Koliko je 58.269.443 podijeljeno sa 30.571? 16.317.402. Da. Ti bi mogao da napraviš pametan rast. Lepo se ponašajte, pokažite malo poštovanja, ja ću vas pučkati celu kantu. Za nedelju prirode, Skipi. Znači, Matilda, nedelja prirode ide dobro. Da. I nisam iznenađena, baš to vanstvo je jako zanimljivo i takmičenje u bundevama se baš zahuktalo. To je dobro. Da, ali Suka je previše ubeđena da će pobediti, mora da je nešto smislila. Brže, brže. Jeste li uvek tako glupi? Da, gospodine, ne, gospodine, izvinite. Šta to radiš, glupane? Video sam ciglu koja je pametnija od tebe. Nemojte da stojite. Hajde vi klovnovi, mešajte. Mehur, patnje i nevolje, vatra, gori i veliki kotao peni. Šekspir, Magvet, četvrti čin, prva scena, ali vi to ne biste znali, suvište ste glupi. Perfetto. Masnica, kolica. Idem, gospodine Šricla. Dobar, dečko. A sad iznesi pametan rast u baštu. Da, gospodine Šricla. Gde mislite da ste pošli sa tim? Baštu. A nije vam slučajno palo na pamet da uzmete kolica sa točkovima? Daj, sklonite se. Kakvo neprijatno kupanje. Sve je pod kontrolom, vratio sam se u normalu. Pa šta ćemo sada? Pa mene pitaš, ta ti je dobra. Hej, šta se događa? Beži, sklanjaj se od mene. Vi
beži mi se dopada kad je ovakav. O, beži, beži ti velika agresivna bundevo. Beži. I na ovo ste svi čekali, takmičenje u bundevama! Takmičenje u bundevama! Gradonačelniče Kronko, novac od nagrade, molim. $1000, pravo iz fonda Nedelje prirode. O, moja dobra žena. O, neka počne ocenjivanje najveće i najbolje bundeve. O, ova je najveća. Ali da li je najbolja? Ne mogu da verujem. Šta se ovo dešava? Prvu nagradu dobija gospođa Kuka. Bravo! Divota!